на кралинку. Medo, posle ćeš da jedeš, ajde sad malo spavaj. Ajde malo, ide lezi malo, odmori, da mogu ja da napravim ovo. On bi pojao sve ovako, još sirovo. Idi, idi Medo tamo, lezi, spavaj. Eto, odmori malo, a ja ću da ti napravim sve. Eto. Blago tebi, Medo moj, spavaj sada. E, tako. A mi pravimo novogodišnju picu koja će izgledati kao venac. On je venac novogodišnji. I pravimo rusku salatu, ali na malo drugačiji način, jer će biti čvrsta ruska salata. Mnogo lepo izgleda, vidjet ćete sada. Hajde da krenemo od pice, odnosno od venca u obliku pice, s tim što je testo drugačije. Pravimo da bi bilo zeleno od brokolija, samim tim je i zdravije. Ovo možete sve lepo sada za novu godinu da napravite, da bude i dekorativno i lepo i ukusno. Jedna manja glavica nam je potrebna brokolija. Prethodno, naravno, opran bude. Opa. I izblendamo ga. Tako. Kad smo ga izblendirali, opa, brokoli i sve ostale sastojke stavljamo u jednu činiju da promešamo i to će nam biti testo. Kao što sam rekla, lepo zeleno. Tako. I šta tu još ide? Ide, zaobruzem kašiku, kačkavalj. Jedna šolja otprilike rendanog kačkavalja. Zatim četvrtina šolje parmezana. Malo soli, malo bibera. E sada možete da stavite ono standardno što ide inače na picu, ali možete sada stavite gore origano, možete bosiljak, šta god hoćete. Pa eto, tako stavit ću malo bosiljka, malo origana, eto ga, i dva jajeta cela. Sve to ide unutra direktno, pa tako, i drugo jaje. To je testo. Ono što ide preko, e sada ćemo sve ove sastojke sjediniti. Ovo što nam je testo. Tako. Ova jaja su u stvari sjedinila sve ovo da zajedno bude kompaktno. Tako. I sada, evo tu nam je papir ovaj pek. Bilo koja činica, čaša, šta god na sredinu, da bismo napravili onaj krug, onu šupljinu od venca. I onda okolo stavljamo i utapkamo. Evo ga, ovo testo, brokoli testo, zeleno. Naravno, vi možete sve ovo da napravite od običnog testa za picu, ali onda neće biti zelene boje, kao što je venac. Kada nije nova godina, možete da pravite najobičniju picu, isto brokoli, u obliku kakvom želite. E, tako. Utapkamo sve to dobro i onda izvadimo, naravno, sa sredine ovo što smo stavili. Evo ga. Tako da nam je ostao krug. I sada to ide da se peče u rernu. Ovako. Dok ne bude pečeno, potrebno mu je na 180 stepeni tek nekoliko minuta. Ne treba puno, mislim desetak, ne više. I ovdje je jedan koji je već pečen. E sada, naravno da će malo da potamni, ali opet je zelenkaste boje. I sada preko stavljamo, kao inače, pelat, odnosno paradajz pire. Tako. Medo, probudio si se!
Možemo da nastavimo. Se probudio, Medo? O, vidi što se rasteže. Jesi spreman taman da prezalogajiš nešto? Jes. E, sad će biti, evo, još malo. E, gde smo stali? Kod paradajza. Stavljamo preko pice. Ovako. Ti se dopada ovo, Medo, nemoj da kradeš. Dobro. Zatim stavimo malo, kao što to inače ide. Ma. Medo, mnogo si mi se ti tu nešto umuljao. Pravimo mašnice. Pravimo mašnice ovako. Od šunkice. Evo ga. Zatim stavimo malo kačka valja ovako između. A može, Medo, lepo. Ti ćeš sve to pojesti, hoćeš. Ne znaš šta, dobila sam konkurenciju u tome ko će prvi da jede. Nadrljala sam. Medo, ja sam imala tu privilegiju da prva uzimam koliko hoću. Ti. Dobro. Sad sve ovo ide da se peče. Vrlo brzo je gotovo. I kad bude gotovo, onda će Medo i ostali svi da jedu. Sedi, Medo, odmori malo i spavaj opet. Za to vreme... E, znaš šta radi, Medo? Gledaj tu pored šporeta kad je pizza gotova. Pa mi javi, može? Super, zaposlila sam ga. A to ti je jako ozbiljan posao. Moraš sve vreme tu da stojiš i da gledaš. Ne otvaraj rernu da se dopečeš, tako. Samo drži. E, pravimo jednu čvrstu rusku salatu. Gledam ku televizor. Dakle, pravimo čvrstu rusku salatu. Kako? Vrlo prosto. Prvo skuvamo svo povrće koje nam inače potrebno. Krompir, šargarepa, ovaj grašak. I ovde imamo 200 grama šunke, naravno seckana sitno. Voda u kojoj smo kuvali nam je potrebna, ali ne mnogo, tek 200 ml u kojoj smo kuvali povrće. Jel' tako? To je ovde. I sada u tu vodu dodajemo 2 želatina. Tako, to ćemo sve da promešamo i da ostavimo samo da se otopi želatin. Vrlo brzo će biti otopljen. Za to vreme sve ove druge sastojke ćemo sjediniti. Sve osim jaja. Kuvana su jaja ovde, 5 komada nam je potrebno, ali ih ne diramo i ne stavljamo u ovo sve. Majonez imamo ovde, tako, oko 150 grama majoneza. Zatim, jedna cela kisela pavlaka. Ide kašika senfa. Ovoga. Možete bez senfa ako ne volite. Pre toga sam trebala malo povrće da ovim limunom, ali nisam, tako da evo dodaću sad malo sa strane. A, tako. I kao što sam rekla, 200 grama šunke sitno seckane. Kakva koncentracija, ovo je fantastično. Nego mi nije jasno, Medo! Svi međani spavaju sad zimskim snom, a ti? A ti gladan. Probudio se. Glad te probudila, jel? Pa da. I sada dodamo sve. Malo je čudna atmosfera, ali dobro. Dodamo ovaj vodu koje se kuvalo povrće sa želatinom ovde u sve ovo. Promešamo. I sada uzmite kalup koji imate. Može biti čak i okrugao, što da ne, pa posle sečete kao tortu. Možete neki pravougaoni, kakav već imate. Vrlo je zgodno ako bude, evo recimo, u ovom. Onda izgleda onako baš lepo. U svakom slučaju, pola ovoga sada, pola količine ćemo staviti u pleh. Prethodno u pleh stavite ovu plastičnu foliju. Zatim, 5 kuvanih jaja stavljamo ovako uzduž. E, ovako. Rekla sam 5, ali mi staje 4. Ok, 4-5, zavisno od toga kakav vam je pleh. Gotovo? Da ti sad staviš. Jaje hoćeš. Izvoli jaje.
Ovaj meda daj što daš. Dobro, i sada sipamo preostalu količinu ruske salate preko jaja i oko jaja. Sve lepo utapkamo i evo ga, ravnomerno da bude. I stavimo u frižider da se stegne. Potrebno je oko sat vremena, sad zavisi kakav vam je frižider. I evo, ovo sada ide. Hvala ti, Medo. Odlično. U frižider da se stegne. Ne diraj to. To je za posle. Ostavi. Tako. Ovde je gotovo. Vidite kako lepo izgleda. Vidjet ćete kad se seče, onda one jaja iznutra, opa, se lepo iseku. Bude presek baš divan. Trebalo bi da bude dobar oblik. Tako. Pa zar nije divno? Pa Medo, ostavio si picu tamo. Medo, odmah video šta valja i prišunjao se. I sada, kad sečemo ovo, vidjet ćete, onda tu gde su jaja, ovako sečete, lepo i servirate, ali tu gde su jaja, vidjet ćete kako je divno kad se preseče. Ovo je početak, pa još se ne vidi dobro, ali sad ću još jedno parče. Evo ovdje, na primjer. Evo ga ovako. Pa ćete vidjeti iznutra. E, ovako to izgleda iznutra. Lepo! Eto ga. Em dekorativno, em lepo, em nešto drugačije u odnosu na standardnu rusku salatu. Medo, gotova pizza? A jeste. Gde ćeš više? Prepeći će se. Dobro je. Odmakni se, Medo. Tako. Možemo da izvadimo, da te ne opečemo. Tandarada, mi se to htio da kažeš. E, tako. Si nestrpljiv. Jesi, dobro. I sada ćemo probati nekako, iako je jako vruća, da je prebacimo ovde. Ovako. I sad na kraju da je ukrasimo. Sad ćeš vidjeti kako, Medo. Ovdje imamo cherry paradise i imamo ove male papričice. Pa ćemo da napravimo do kraja pravi venac. Evo ovako. Ovdje će nam biti kao, na primjer, mašnica neka koja ide gore. Ovako. A ovdje ćemo staviti kao da su ove kuglice lepe ukrasne. Serviramo. Novogodišnje sto može da izgleda tako. Izvoli, Medo. Lepo, sad me voliš.